Dobro večer, dragi moji gledalci. Evo nas u moje emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Svi moji verni pratioci koji me pratite mnogo godina i koji ste sa mnom srećni kada sam tu i kada me nema, vi čekate jedva da se ja pojavim i gde sam. Sve vas puno pozdravljam. Naravno, nama hrišćanima želim početak posta da nam bude u zdravlju, u veselju, u miru. A pre nego što krenemo sa prognozama, koje su ovako i onakve, znate i sami, vi ste navikli baš na moje tačne i precizne i tamne prognoze, a i na one lepe prognoze. Mi se nalazimo na terasi, već još malo da kažemo fajrondu radi vremena, ali evo ja sam danas u košulji koja je ova promjena oscilacije vremena, vidite i sami, ali to nam je što nam je kad je skoro 20 stepeni. Hotelu Lux Garni, znači restoran Panorama i tim putem pozdravljamo direktore, upravnike, šefa recepcije, njegove zamenike, ostale recepcionare, ovde konobare divne, šefa, da kažemo, Panorame i dole piano bara i naravno sve osoblje koje je zaposleno ovde u hotelu Garni Slavije i stare Slavije, zapravo da sam ja. Poželeću im svu sreću u narednom periodu i to su vredni ljudi, dobri su i da kažemo sve desetke. Pohvale i za njihove sobe, kao što znate, i za hranu, i za sve, apsolutno. I za ljubaznost koja je jako bitna gostu, jer neljubaznost ne može da nam bude prijatna. I znate jako dobro da je to desetka. Ajmo ovako, dragi moji, mi imamo Veneru koja izlazi polako sigurno iz znaka vage. Danas imamo mesec u znaku raka, malo i danas mnogima i težak dan. I sa stomakom je nervna napetost, jer mesec danas ima jednu kvadraturu koja baš i tako nije prijatna sa Plutonom u Jarcu. A sad, da kažemo, severnim čvorom u znaku ovna, pa i sa južnim čvorom u znaku vage. Pa ajde da kažemo da se ova neka dva dana, tamo negde oko 3. i 4. decembra. Evo i počeli smo se 1. decembra, još malo nas je bliži, da kažemo, i kraj godine. Gde moramo da pričamo, da moramo da poželimo da nam krene naredna godina u usponima i u srećnim okolnostima. Ovo su dani malo da kažemo i napetosti, nervne i rasprave i svađe i suglasice. Mi smo imali punog meseca znaku blizanca, no taj dan 27. i 8. ništa bitan i za kupovinu, čak i neki koji su hteli da kupe i ovo ovde, pa odlaganja su velika. Što se kaže, pa su mnoge promjene nastupile i ovde, a kamo i da kažemo i svuda po svetu. Mogu da kažem da smo propratili celu situaciju i da vidim da su mnogi uvažili moju priču i kad je saobraćaj u pitanju, pošto imamo još uvek Merkur u znaku Strelca, on izlazi još malo i ulazi znak Jarca koji će tu biti jako težak za mnoge. Mi imamo Merkura i Plutona tada u konjunkciji, naravno sa severnim čvorom to u znaku koji je severni u znaku ovna u kvadratu, koji ukazuje na velike rasprave i svađe, kako mislim da kažemo i 17. decembra. Moram da kažem da SNS stranka ima više sreće u 17. decembra. Ja sam već, čini mi se, u javnom nastupu pričala na tu temu 20. oktobra. Hajde da kažem da će tu biti mnogo retrogrednosti u planetama i tog dana je retrogradni Merkur u znaku Jarca koji baš i nije tako sjajan i mislim da će nam to obeležiti ovu godinu 23. koja je jako teška. Dosta će biti teške teme i oko Kosova i rasprava i svađa, a imat ćemo da kažemo u okolnim mestima imat ćemo dosta teško vreme kad je sneg u pitanju, sastržice, nepogoda će dosta biti. Pa tim putem pozdravim i Hrvatsku, i Sloveniju, i Mađarsku, i Bugarsku, i Rumuniju, i Australiju, i Kanadu, i, da kažemo, Nemačku, šta znam, germanske zemlje smo već i pomenuli. Imamo tu i Španiju, imamo tu i Dansku, imamo tu Finsku. Imaćemo na tim, da kažemo, i trećoj zemlji imati dosta i promjena. I pozdravim ovim putem i Crnu Goru, naravno, i Bosnu. I Makedoniju i samo moje drago Kosovo, pa da kažemo, pozdravljamo sve i ako vas sad i nisam ovoga puta, verujte mi koliko mi treba onda sat vremena da vas sve žive pozdravim, jer geografija je, zna si sama, mnogo velika priča. Ajmo ovako, što se tiče decembra meseca prvog i ovi dani koji su tu oko Svetoga Nikole, oko Bogoračanog pokrova, od oktobra 14. i 15. mi smo imali mnogo promjena.
4. decembra imamo vaidenje Majke Bogorodice. I vi koji ga slavite, vam želim puno sreće, uspeha i napretka. Da nam Bogorodica pomogne u našim domovima, našoj deci. Ajde, kažu mi koji imamo decu, vi koji nemate decu, želim vam sve sreću znači, u narednom periodu i gledajte da što manje, ovo su malo depresivne planete, moram malo da upozorim ljude koji su sada trenutno anksiozni, napeti, proći će ta napetost. I mogu da kažem, i ja sam bila dosta nervozna prošle nedelje, ima i za to na moju nervozu, uvijek postoji razlog, ali ja sam opet rekla, onaj gore vidi sve i njega se jedino, što se kažem, plašim, a ne plašim se ničega sem Gospoda Boga. Postoje ljudi koji će u ovom periodu pokušavati da prave smicalice u poslu, u kolektivu, u zavisnosti čime se bavimo, gde radimo, šta radimo, tako da su to, da kažemo, malo napetiji dan iz vremena na vreme i mogu da kažem da su ti znaci koji su izloženi generaciji 87. ovnovi, bikovi, blizanci i rakovi treba da vode računa kad je posao u pitanju, novac, finansijska sredstva koje očekuju i kad su partnerski odnosi u pitanju. Pa čak ovo važi i za slobodne osobe koje očekuju ili više imaju neka očekivanja koje su možda i ovoga puta i nerealna ili gde su kiksnuli mnogi kao i generacije 60-ih, generacije 90-ih, ova mlada deca. Generacija, da kažemo, 80-ih je globalno bila već godinama u jednom haosu, u jednom teretu. Ali mogu da kažem da znaci koji će imati probleme kad uđe Merkur u znaku Jarci, kad krene retrogradno, to je ovan. Rak, vaga. Opet mogu da govorim da su ta tri znaka izložena većoj napetosti, većoj nerviranju i kad je saobraćaj u pitanju i kad su finansije u pitanju, borba. A mogu da kažem da će ti znaci pretrpiti razne smicalice, razočarenja, u kolege, u koleginice, u zavisnosti kojim se poslom bavite i imat ćete nebrojene probleme. Ja sam pripremila generaciju 80-ih zbog Urana što imate u Strelcu. 80, 81. i 2. imaju Urana u znaku Škorpije, pa se polako i sigurno prevazilazi, da kažemo, jedna napeta katarza. Vodolije su imale trzavice koje su 87. januarske i februarske, 85. i 6. 8. godište i 9. godište su uvek bili u nekim, da kažemo, intervalima u padu, pa mali uspon, pa opet pad, pa mali uspon, tako da smo imali tu jednu otežanu situaciju. Jer imamo i Plutona koji je u Jarcu. Pluton je i dalje do januara, krajem januara, u kvadratu sa severnim u znaku Ovna, koji uvek tu ratuje, koji tu pravi problema i apsolutno koji govori o teritoriji Vračara, o teritoriji Slavije, Zvezdare, Zemuna, Novog Beograda i to su teritorije koje će često ponekad ostavljati bez vode i bez struje, restrikcije razne će biti. U saobraćaju kolaps imat ćemo iskašnjenje vozova, kašnjenje letova. Naravno, videli ste da je saobraćaj jako opasan, kao što sam i pričala u prethodnoj emisiji, videli ste do sada mnogo toga lošeg. Naravno, bilo je dosta i požara, toga će biti. I mi sada govorimo mesta i oko Niša, i oko Kraljeva, i oko Kragujevca, Kruševca. Eto, ja govorim iz glave, znači to je nešto što sad neću da pričam o temi astrologije, nego pričamo kao neko koji je vizionar i koji govori slikovito. Mogu da kažem da planete na nebu već niz godina nisu u harmoničnim, da kažemo, u harmoničnoj situaciji. Neki su već niz godina trpjeli razne probleme, pa se malo pokrenu 2 do 3 meseca, pa ponovo upadnu u katarzu. Pa mogu da kažem da 50. generacija i 60. kod 96. godine imaju razne uzlazne linije, pa imaju nizbrdo situaciju koja to traje već negde oko 24-5 godina. Imamo mladu decu koja su napadnute i dalje, mlade ljude koji su rođeni 90. i 2000. pa i ova deca koja su nam sad još uvek, da kažemo, u problemu. Ili ako prelazi ulicu pa ga udari auto, najde Bože, ili pak dete koje se ostavi u kolima pa umre i tako dalje, ili pak Samoubistva i da kažemo roditelji koji nemaju živce, koji nemaju takta za decu, imamo i mlade majke koje nisu spremne, rađaju. Zato i uvek i zato i nikad i ne govorim o trudnoći kada pričam
Okej. Želiš dete, ali da li si ti još spremna da izađeš to dete na put i da li će to dete pored tebe biti sirotinja i beda, da ćeš to dete uvesti sutra u problem, da ćeš imati žice za njega kada plače ili ćeš, ne daj Bože, da mu napraviš i da mu naudiš neke stvari koje nisu dobre. Procena u partnerskim odnosima je bila jako loša tokom 23. godine, jer tranzita Venere je bilo u znaku lava od juna meseca. Završila se početkom oktobra, pa je ušla Venera u posle znaku device, koja je dosta stvari analizirala. Meni se su u tom periodu mnogi ljudi zgadili i smučili, pa je negde, da kažem, moj put pod ostrogom, slava mi milost, donao meni, da kažemo, neke rezultate da sam prosto, što se kaže, gledala da ja spustim tenziju, loptu prema nekim određenim ljudima koji su bili vredni moje pažnje. Nemo da svako da bude vredan moje pažnje. I zahvalna sam i mom snimatelju Vladanu koji je zaista se trudio da ovu celu godinu sa mnom odradi kako treba. Mogu da kažem što se tiče Palestine i Izraela malo jedno primjerje, ali posle kreću opet nemile situacije koje mi se nimalo ne sviđaju i mi tako posle ulazimo u 24. godinu. I dosta će se sada razmatrati pitanje Kosova, razmatranje kako će mladi živjeti dalje, teme će biti nasilja, teme će biti razne ove situacije koje su obeležile 23. godinu, kako u maju mesecu i deca koje su i dalje, da kažemo, u buntu prema roditeljima, prema nastavnicima, prema školama. Znači, restrikcije će biti dosta. Mislim, ja sam rekla, pravila će biti i tekako. I saobraćaju, dosta će ljudi biti sankcionisano. Ja ću dosta biti pijanih, ludih, blesavih, da kažemo, pa će se piti pod nekom dejstvom, ajde kažem, neki će saobraćaju pod dejstvom tableta ili alkohola. Zato, molim vas, povedite računa, poće biti lančanih, da kažemo, i dalje udesa, kako ovde, kako kod nas, tako i svetu. Zrenjanin, Zaječar, Negotin, Niš, Vranje, Prokuplje, Požega, Ivanica, Arilje, Čačak. Eto da kažemo, pa i ta neka mesta oko Smedereva takođe. Novog Sada su izložena, da kažemo, posle problemima i zbog snega, kiše, vode, restrikcije razne, pa i tu će biti razne nesreće koje ćete sami gledati. Znači, godina je globalno cela je tamna i prosto mi ne možemo ništa tu da popravimo. Možemo samo da ne putujemo po frekvenciji Merkura, da ne bi ostali negde bez dinara, kako šta dalje, a vozevi će prosto i letovi biti u kolapsu i problemu. Tako će saobraćaju dosta biti, da kažemo, nesrećnih slučajeva, stradanja mladih ljudi, plinske boce, molim vas, povedite računa i kao što znate i sami na rekama i na morima imat ćemo i dalje neprijatnih situacija. Ja moram da kažem, ako se vi čuvate i Bog će vas čuvati, ova emisija je posvećena svima vama, svim veroispovestima, jer Bog je samo jedan za sve nas i mi nismo delili ovoj emisiji ništa. Ovim putem ćemo da pozdravimo i Hrvatsku koja će isto imati probleme ove zime. I Slovenija će imati probleme, pa imat ćemo i mi, da kažemo, raznih nepogoda, mi u samom Beogradu i samoj Srbiji. Također, nerviranja će dosta biti mnogima oko posla ili gubitak posla nagli ili promjene posla, pa čak da kažemo razne situacije. Sudski procesi sad su aktivni kod nekih, ostavinske rasprave su aktivne kod nekih i da kažemo neki su ove godine imali razne nesreće i smrtne slučajeve, pa čak i napetu situaciju koja je i dalje takva kakva jeste. Imamo dosta problema i kad se sportisti u pitanju, kad je fudbal i tu će biti povreda, tako da globalna situacija između 5. i 15. decembra, pa tamo da kažemo i do kraja decembra, je teška ovako i klimatski, da će tada biti dosta i prehlada i dosta ograničenja i novih, da kažemo, pravila. Političara tiče kačanja sa Velika 17. decembra, već od 15. rekla sam im prethodne emisije počinju nerviranja. Vidjet ćemo kada bude igrala neka utakmica da malo pričamo i vedrije teme. Za sada je tema takva, glavobolje pripazite, znači čak što više, mnogi sada će imati problemi sa vidom, jer imamo sve u strelcu, Mars je tu. Mi koji imamo neke planete u ribama, znači mnogi imaju sada Merkur u ribama, mnogi imaju Veneru, a da znate da imate Merkur i da imate Veneru u ribama. Jupiter je generacijski, on je bio 86. godine,
naravno, od 75. i 74. pa idemo 12 godina unazad, pa što se kaže i nabamo. I te planete su sada napadnute nama, zdravstveno, psihološki, čak i da kažemo, moramo da vodimo računa. Jupiter kada krene direktno, on će rasteretiti sve znakove, kad su pare u pitanju, bolja energija dolazi. I sve što je retrogradno, otežava situaciju. Kako ovde, tako i u svetu. Francuska će pretrpiti mnogo problema, takođe Grčka, takođe Italija. Evo, to sam sada trenutno na ovoj situaciji, pa čak i ti predsednici vodeći tamo će imati nebrane stresne situacije. I svi koji podržavaju, da vam kažem, ovaj rat i ovaj metež u Palestini, neće se to završiti na dobro i neće to proći baš tako dobro. Također će Turska doživjeti razne nepogode, neprijatne situacije i da kažemo, islamske zemlje su i dalje u haosu i kad su nepogode u pitanju, a također i ove situacije koje znamo već, koje pratimo od početka, da kažemo, oktobra. Ono što ću da kažem, ja sam bila negde jako premorena zbog ove cijele situacije koja traje, da kažemo, već evo, kako vidite sami, u nekom kontinuitetu, pa krenemo jednu temu, desi se drugo, pa krenemo drugo, desi se treće, ali dobro, što se kaže, to nam je što nam je, to je godina urana, godina nepredvidiva, godina kada u jednom danu se desi tri situacije. Također, prema Vladenovca će biti dosta neprijatnosti i mogu da kažem da se neke stvari retroaktivno ponavljaju. S Merkurom retrogradnim u Jarcu, ako se ne govori sa nekim, a želite da progovorite, a da je to bivši partner, prijatelj, očekujete neki novac, možete garantovano očekivati i povratak svega toga. Merkur u Jarcu će doneti mnogo napetosti, to će se nositi dosta tamnije stvari, mogu da kažem koje će biti onako nekim interesantno, to je crna garderoba, jer Merkur u Jarcu je tamo. Ja Jarčeva inače ne volim kao znak i mogu da kažem da su mi neki naneli mnogo zla u životu, i lično, i privatno, i porodično, ali ja gledam da moj ugled sačuvam i moja familija koja ima jako veliki ugled. Moji sričovi su, što se kaže, i donatori manastira i mi smo koji slavimo Aranđela Mihajla, gde oni štancuju te crkvene kalendare, a pritom su, što se kaže, otvorili crkvu u manastiru, u Dolovu, u Pančevu, u Rakovice su donatovali. Mi smo manastir u Makedoniji isto napravili i negde ja sam zadovoljna mojim sričovima, to je drugo koleno mome ocu i praktično zadovoljna sam ugledom moje familije i mojim ugledom i također moje majke pokojne Marije, koja je bila jedna poznata žena. Znači, mi svi gledamo da sačuvamo nas i naš ugled. Mene ne interesuje što će ko da kaže, ali ako kaže meni u oči, mora da ima i razlog šta zapravo ta osoba hoće od mene. Ljubaznost je moja da uzvratim ljudima koji su ljubazni ljubaznošću, ne da mi se neko sviđa. Ili obrnuto da neko rovari po mom životu mimo mog odobrenja, a da će ti rezultati doći do mene. Mržnja mnogih satire, mnogi će ih satrati. Kako me neko nešto lošo u životu radio, neće proći dobro. Prije li kasnije će ispaštati i shvatit ću da ispašta zbog ne samo Marine, nego zbog mnogih drugih ljudi koji su, da kažemo, primitivni ljudi pričaju i ogovaraju. Primitivni ljudi mogu samo da komentarišu kako ko izgleda, da li neko je debeo, mršav, ima zube, nema zube. To su neispunjene osobe, neostvarene osobe koje u životu ne mogu da budu tu gde jesu i ne mogu biti Marine, ne mogu biti neko od vas, zavisi u čime se vi to bavite konkretno. Jako je važno da će Srebrni u ovnu, da znate samo i Merkur u Jarcu, upravo to pojačavati, tu mržnju, to ogovaranje, to nezadovoljstvo, da će mnoge tada i televizije imati problem i da će mnogi voditelji, voditeljke imati stresne situacije i sa gostima i treba paziti s kim radimo, šta kupujemo, da li to da kupujemo, da li je pravo vreme da investiramo u neku firmu i šta možemo očekivati globalno. Imaćemo i štrajkove, imaćemo proteste, imaćemo razne situacije teške, hitne pomoći će imati dosta posla u narednom periodu, imamo da kažemo i
dosta srčanih bolesnika i mladog sveta, infarkta moždanih i u saobraćaju, zato morate da vodite računa. Također će i neke apoteke imati problem i kad su lekovi u pitanju, neki će lekovi morati se izbaciti pod hitno, neki se već sad izbacaju, imamo trobenja, imat ćemo inspekcije i policiju koja će aktivno raditi zbog i droge i ubistava i čak neke ubistava će se rasvetljavati koje nisu se još uvek rešila. Postoje neki ljudi koji su nevini u zatvorima, koji će rešavati taj deo, ili mladi ljudi koji su, eto, bili, prosto neću da kažem, povoljivi, ali obučeni u sve i svašta. Sad, ljudi koji imaju probleme sa epilepsijom, koji imaju problema neuroloških, morate da pazite, ukoštavanje, padovi, lomovi, to je sada, da kažemo, prisutno. I čak je prisutno i ovako, kad je suvo vreme, ne potrčati, ne ništa nagliti, jer Merkur kako izlazi iz znaka strelca, koji je sad u kvadratu sa Neptunom u znaku riba i sa Saturnom, on ne ume da priča, ne ume da razgovara, ne ume i ne želi. Merkur u Jarcu ume da priča. Sa Saturnom u ribama ima harmoničan aspekt i sa Neptunom, da će se mnoge stvari razrešiti u vašu korist. U to budete sigurni. Ko čeka, taj dočeka. Samo ne da čekate nešto da se neko nešto, ne daj Bože, desi, nikada ništa loše ne mislite nikome, jer ove planete prosto će mnogi skinuti maske, mnogi će, što se kaže, propasti zbog svoje bezobrazluka, a mnogi će propasti pa zbog svoje sopstvene dobrote. Ali ova emisija jeste zato tu, vi to slušate i negde nađete sebe tu, vi koji se nalazite tu, vi ćete mnogo uznapredovati, promenit ćete vaše živote, jer ja znam da mnogi među vama su pošteni, čestiti, razne se fele u igri. Dobro, ok, ima tu ljudi koji prate i koji su isto, da kažemo, bave egzoterijom i vole da prosto prate i moju priču. Ono što ću vam reći, da nebo sada za obnove ne radi u narednom periodu, ovom će imati i dobre situacije, ali sa Merkurom u Jarcu, druge polovine decembra, prekiduće sunce i Jarca 23. decembra, ovnovi treba da vode računa, da im se neke stvari ne nameste, neke smicalice, da se ne naprave neki nebrani problemi, neće će ovnovi isterivati pravdu o sve ovoj nepravdi, bolje će se raspoloženje mnogima popraviti koji imaju Merkur u znaku riba i Veneru, apsolutno sa Merkurom u Jarcu, što i rezonuje da planete koje rade za taj znak i žene i za muškarce ovnove, svi generacije 70-ih i 80-ih i 90-ih, kudi kamo će biti mnogo bolja situacija. Za bikove takođe je sam ovaj period jako bolji i kudi kamo će biti bolji od 23. da kažemo decembra, jer sunce pravi trigon s vašim suncem i ne može da vam našteti nikako i da hoćete. Da mislite da će biti loše, neće biti loše. Biće mnogo bolje i za finansije, i raspoloženje i u tom će ući i Venera u znaku Škorpije, pa će biti mlad mjesec u znaku Strelca, pa i sa onim mjesecom mladim u znaku Jarca, narednom početkom, da kažemo, naredne godine, kod i kamo će biti mnogo bolja situacija, stabilnija za bikove. Bikovi će uvijek imati tu oscilaciju zbog Urana koji je u vašem znaku, koji ide retrogradno, pa krene direktno da vas eto rastereti. Blizanci će imati puno izazova, ali mnogo boljih od 23. decembra, jedna stabilnija situacija. Je blizu sada malo i konfuzni, napeti, je pun mjesec ipak bio u vašem znaku i mlad mjesec znaku Strelca će vas, neki će blizanci da kažemo, emotivno skrasiti, dovesti u nešto jako lepo i to mi se sviđa. Rakovi također imaće mnogo bolju energiju, neki će ući u vezu, vidite kako je suncem 23. decembra u znaku Jarca kad uđe. I Venera u znaku Škorpije, rakovima itekako pomaže i za finansije, kako da ne. Lavovi će imati velike promene od 23. decembra, kad je sunce u znaku Jarca, itekako, i to mi se sviđa, i koji su singl, itekako će ući u ozbiljnu vezu i bolje finansije koje će se popraviti. Device će itekako imati bolju energiju sa trigonom 23. decembra, kada uđe sunce u znaku Jarca, i Venera u znaku Škorpije, gde devici popravlja raspoloženje, a neke će čak imati promjenu boraka i sredine, što mi se i to sviđa, jer će ići u vašu korist. Vage će
biti malo napetije zbog 23. decembra, zbog kvadrature same, samog sunca, ali će, tada ću te najviše navirati, pa da li uđe moj posao, pa da li ostanem tu, da li da idem, šta da radim, ali vage će i tekako napredovati sa Venerom u znaku Škorpije. Vaša prva druga kuća, vi ulazite praktično do kraja godine i sa ulaskom u narednu godinu. Jedino što će neke vage imati problema sa zdravljem, pogotovo koje se starije, jer ipak je to to, ili briga o roditelju, jer ipak je aktivirana četvrta kuća, prirodno da znate. Ali je sve to prolazno, kvarovi, troškovi, rashodi, ali nemojte se toliko ni sekirati. Što se tiče Škorpije, Škorpije imaju dobre promene sa ulaskom Merkura u znaku Jarca i Suncem u znaku Jarca i Venerom u vaše sazvežnje, pa ja očekujem kod Škorpija mnogih promene na bolje i na emotivnom i na finansijskom planu. Srećno! Srećovi će imati puno dobru energiju i tekako sa 23. decembrom. Je samo polje drugo pokreću vam se financije, dobici, nagrade, pokloni i tada možete očekivati sa krajem, već da kažemo pred krajem ove godine, dosta uspeha i sreće i napretka. Pogotovo ako ste generacija 80-ih i 90-ih, srećno vam bilo. Pa čak ovo važuje za sve druge generacije, ali malo sam istakla koje će imati dobre rezultate od osnovu znaku Strelca. Srećno, tako i na emotivnom planu, vi koji planirate da uđete u neku ozbiljnu vezu, ući ćete. Što se tiče Jarčeva, samo Sunce u vašem znaku daje vam bolje raspoloženje. Venera u znaku Škorpije obećava da ćete imati bolju energiju. Planove sad koje se trenutno stali i zastali i kako će se realizovati. A Jarčevi koji su učinili zlo, neki će se tajna otkriti i kako, jer ipak Bog je spor, ali je dostižan, naravno. Što se tiče Vodolija mojih dragih, moje drage Vodolije, planete 23. decembra ulaze u našu 12. prirodnu kuću, radit će se puno, tajnobitosti će biti, mistike, nemojte ništa nikome da odajete za sada, šta radite, gde idete, ali posao se popravlja, Venera u znaku Škorpije pokreće i tekako karijeru, i tako da se ja za Vodolije moje drage ne brine, nikako. Vodolije koje su slobodne ulaze u ozbiljnu vezu, Vodolije koje su zauzete, promjenjiva situacija, ali će to sve da ide pred kraj, da kažemo, decembra, najbolje i tak srećno vam bilo. Ribe, Venera u znaku Škorpije vam i tekako pomaže, kako da ne. Merkur u znaku Jarca popravlja vašu komunikaciju, vaše raspoloženje. Sunce u znaku Jarca 23. i tekako vas vraća iz one, da kažemo, gde ste bili pesimisti, gde ste upali u depresiju, jer Merkur i Sunce sa Saturnom imaju lep sekstil. Ovo važi za svi 12 zodijačkih znakova. Onda što se riba tiče, imaju uspehe na emotivnom planu i finansije koje se popravljaju. Slobodne ribe mogu da uđu u nešto krajnje ozbiljno. Da zauzete ribe, bolja situacija u domu vašem. Svi 12 zodijačkih znakova imaju velike promjene, tako ćemo propratiti, da kažemo, i svetu. Biće mnogo problema i u Španiji, u Indiji, u Engleskoj i sada da ne pričamo, to ćemo govoriti u mojoj sljedećoj emisiji, ali smatrajte da sve ovo što je oko nas i sve što se ovo dešava proći će za neke neće proći, ali vi svi koji ste iščekivali bolje, a zaslužili ste bolje, vjerujte mi da će biti sve kako treba. Dragi moji, konsultacije zakazujem i tekako, imate na ekranu moj broj telefona, sve gratis, njima je završeno, ko je bio, bio je, ko nije, Bože moj, i srećno do moje sljedeće emisije.